Kako se to... Kako se to... Sada ti staje ovdje! Ne stvarno, zemljeno ti je nervski ljudi. Kurimo te linije, neka se poznaje. Karambota, karambota, napravi ga gotovo. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Sad je daše dolje ugratiš. Da, buho me. Sta jaka, eko. Zgrbaj ga što! Dobro. Ovo to crvenilo, to iz mačka je malo na obrazi, da je tako. Šuma. Aj, jodo. Sve će zaklinom i gore. Su rukav će projdeš, raširi ga po trepčeti. Aj, tako je, dobro. 13. 13. Dobro. Ajde, da se me ne održi. A ne da će vi ga šorabene, da nam ovaj, ti ga vam šorabene. Ja? Ja ga da kutak, usim će prvo. Oro! Da li ja kažem opred kamera sna? Pisku. Kad ti neće mene polak, ovo će ti ga nikada. Ne radi mene nikada! Napad, na njeme, napad. Ojta! Ojta! Mama, ako plašite, nemoj, ej! Doteraj se, rado naredice, Ako nema urda, Vasil će donese. Ako nema sirene, Vasil će donese. Ako nema brašno, Vasil će donese. Ako nema masne, nema snaga rukave, strvina nednave, samo padiname ga zna. Što da mu pravimo da ga stavimo na noći viš? Ne, ne, sudi mu šare vrljaj ovo dole. Da ga brišimo godinama? Ako to, ako to. Godina da ga ženimo, ne, nego sam je udojci, udojci. Od Albanije, od Albanije ćemo najde. Da mu namestimo za nokšir, da vide za djeca, da moša da se... Pa dobro će ti pritrebe noću. Neđe što, a zubi me neka mu vide za biseri. A kao sam nosa tu kovna, a kao? Ušive neka vide za piftije. Uboj, može. Široći mu sa kolemi. Ručeve neka vide trakatašće. Če se raduo, djeca, nešto. Tu ti magare nedno ti liči. Nođeve neka bide za balvani, za razvoj. Če da botam neste na razvoj, če tkaje, če nodima će vrljimo kokoši da serem. Da, crevava neka bide za kolani, za neste, da se ti joan. Čuti, čuknave. Babo, ajde da vidimo od puta one izvorem baje, ajde da vidimo ti ključa voda da će gopuliš. Ajde vidimo tko, neće da stane, ve maje, će nestava. Aj nešto ti se ogledao, cijel to će hoplat neš može. Vidi ga ti, ajde će, domani se, ajde, kak da će, ajde. Ajde.
Ljubku zamovila, staro i mlado se sti opila. I moje srce je opijeno, od kara se da rado otrojeno. Hajde, hajde, strašno! Čekaj me, samo po mene vidim. Salo! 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 Boris! Boris! Thank you.